Četvrti zadatak kaže, ako se omotač kupe razvije u ravan, dobije se kružni isečak prečnika 30 cm sa centralnim uglom 120 stepeni. Izračunaj zapreminu kupe. Dakle, opet moramo da crtamo skicu. Crtamo jednu kupu sa strane. Obeležit ćemo njegovu visinu, poru prečnik i izvodnicu. Ako se omotač kupe razvije u ravan, dobija se kružni isečak. Dakle, omotač ove kupe će u stvari biti deo, dakle, kruga, odnosno kružni isečak. Ovdje će staviti O, dakle, to je centar nekog kruga. I kaže da taj kružni isečak prečnika 30 cm. Mi znamo da je prečnik u stvari 2R, pa ako je 2R jednako 30, samo R će biti 15 cm. Dakle, ovo R nema veze sa ovim R iz kupe, dakle iz osnove kupe, nego je to neko R koji je poluprečnik ovog ovde kruga, čiji je omotač deo. Dakle, imamo da je ovo ovde 15 cm i ovo ovde 15 cm. Ako je ovo to naše M, ovo 15 cm što ovde predstavlja poluprečnik, dakle ovo je poluprečnik ovog kruga, kod nas u stvari predstavlja S, odnosno izvodnicu. Dakle, nama je S 15 cm. U zadatku nam je još dato da je centralni ugao, dakle to je ovaj ugao kod centara kruga, 120 stepeni. Dobro, to je to što nam je dato u zadatku. Ajmo da vidimo kako ovo može da se reši. Dakle, omotač se inače dobija kao R puta pi puta S. Mi nemamo ovo R za omotač, dakle ovo R se poklapa sa ovim, ali mi to nemamo. Imamo samo S, tako da ne mogu da koristim tu formulu. Kad pogledam ovaj ovde deo, dakle u ovom krugu to je u stvari luk, ali za nas to je u stvari ovo dole, odnosno obim ove naše osnove. Pošto je to krug, ona se izračunava kao 2 puta R puta pi. Dakle, mi treba u stvari da nađemo dužinu luka da bismo izračunali koliko iznosi ovaj poluprečnik koji nama treba. Sad, luk se izračunava po formuli, ovo smo radili u 7. razredu, R puta pi puta alfa pa kroz 180 stepeni. I onda mi imamo da je L jednako, dakle ovo R je u stvari ovo iz ovog kruga i mi kad imamo u zadatku je dat 15 cm puta pi puta alfa nam je centralni ugao 120 stepeni pa kroz 180 stepeni, 0 i 0 se skrati, 12 i 18 možemo sa 6, gore ostaje 2, dole 3, pa ću sad 3 i 15 da skratim, dole ostaje 1, gore ostaje 5. I koliko je L? 5 puta 2, što je 10, dakle 10 pi centimetra nam je L. I sad, pošto smo rekli da je L isto što i 2 puta R puta pi, dakle jednak je ovoj našoj obimu naše osnove, pa ćemo imati da je 10 pi jednako 2 puta r puta pi. Pi i pi se skrati, 2r je jednako 10, a samo r će biti jednako 5 cm. Dakle, odredili smo koliko iznosi poluprečnik osnove. Mi treba da odredimo zapreminu, pa će nam trebati i visina. Dakle, koristimo opet ovaj trougao i postavljamo Pitagorinu teoremu. Dakle, imamo da je 15 na kvadrat jednako 5 na kvadrat plus h na kvadrat. Pa će 225 biti jednako 25 plus h na kvadrat, a samo h na kvadrat će biti jednako 225 minus 25. H na kvadrat će biti jednako, dakle, ovde imamo 200, a samo h će biti jednako koren iz 200. Odnosno, h će biti jednako, 200 možemo zapisati kao 2 puta 100, koren iz 100 je 10, pa ćemo imati 10 korena iz 2 cm.
Još za zapreminu nam treba baza. Dakle, baza je jednako r na kvadrat pi. Baza će biti jednako, r nam je 5, dakle 5 na kvadrat puta pi. I baza će biti jednako 25 pi centimetara kvadratnih. I sad samo zapremina je jednako, baza puta visina pa kroz 3. Sledi da je v jednako, baza je 25 pi puta h nam je 10 korena iz 2 pa kroz 3. Odnosno, sledi da je V jednako, ovo će biti 250 puta pi puta koren iz 2 pa kroz 3. S obzirom da ništa ne može da se skrati sa 3, ostavljamo ga u ovom obliku. Dakle, samo dodamo centimetre kubne. Dakle, ovde je jako bitno da nacrtate ove skice i da pazite da ne pomešate, da se ne pogubite oko ovih poluprečnika. Dakle, da li je to poluprečnik ovog kruga ili je poluprečnik naše osnove, odnosno osnove kupe. Dakle, samo je to malo zbunjujuće jer i ovde je R i dole je R, tako da pazite kod toga. Idemo na peti zadatak. Mislim da imamo slični zadatak, pa ćemo dodatno da utvrdimo ovo što smo radili. Dakle, imamo omotač kupe, dobija se od kružnog isečka sa centralnim uglom 72 stepeni. Površina omotača je 320 pi centimetara kvadratnih, izračunaj zapreminu kupe. Dakle, opet crtamo kao i malopre. Dakle, crtamo kupu. Uvek obeležimo visinu, poluprečnik, izvodnicu i ovde stavimo ugao od 90 stepeni. Dakle, omotač je deo tog nekog kruga, odnosno kružni isečak. Ako ovde stavim tačku O, dakle ovo je taj naš omotač. Dobro. Dat nam je omotač, M je jednako 320 pi centimetra kvadratnih i dato nam je, dakle, dat nam je centralni ugao 72 stepena. Dakle, to je sve što nam je dato u zadatku. Dakle, ovo, osim što je površina omotača, predstavlja i površinu tog isečka. Dakle, pošto su jedno te isto, možemo raditi ili preko m je jednako r puta pi puta s, ali ovo će ići teže jer mi nemamo niti r niti s, ali možemo i da radimo preko površine isečka. Dakle, opet formula iz sedmog razreda koja glasi r na kvadrat puta pi puta alfa kroz 360 stepeni. Dobro. I sad imamo, dakle, da je 320 pi jednako r na kvadrat. Ovo r sad koje koristimo, dakle, nema veze sa ovim r, nego je to ovo r ovde, dakle, iz ovog kruga. Puta pi puta alfa nam je 72 stepena, pa kroz 360 stepeni. 72 i 360 bi trebalo da može, gore 1, a dole je 5. Dobro. I sad imamo da je, ovdje ću staviti kroz 1 pa ću unakrsno množiti. Imamo da je r na kvadrat puta pi jednako 320 pi puta 5. Pi i pi se skrati i r na kvadrat će biti jednako 0,0,16, dakle 1600. Samo r je koren iz 1600, odnosno odavde sledi da je r jednako 40 centimetra. Dakle, ovo R to je u stvari ovo ovde 40 cm i ovo ovde 40 cm, a već smo malo pre imali i rekli smo da se to podudara sa izvodnicom kupe, pa će i S biti jednako 40 cm. Dobro, dakle, bar smo našli za sad koliko iznosi S. Pošto imamo S, možemo da koristimo sad i ovu formulu za omotač. Dakle, imat ćemo da je 320 pi jednako, dakle r nam je nepoznato. Malo zbunjujuće, smo do sad tražili r, ali rekla sam da ta dva r nemaju veze. Možda smo trebali ovdje da zapišemo kao r1 jednako 40, dakle ovo kao neko, da ih malo razlikujemo. Znači, možete tako, ako vam je tako lakše.
Pa imamo R puta pi, puta rekli smo da je S40. Ovde se pi i pi skrati i R će biti jednako 320 podeljeno sa 40. Skratimo 0 i 0, 32 podeljeno sa 4 je 8, tako da će R biti 8 cm. Kada imamo poluprečnik, možemo odmah da nađemo bazu. Baza nam je uvek potrebna, tako da zašto da je odmah ne izračunamo. Dakle, to je 8 na kvadrat pi, pa će baza biti jednaka 64 pi centimetra kvadratnih. Dakle, bilo da li računamo površinu ili zapreminu, uvek nam treba. Treba nam zapremina, dakle V je jednako baza puta visina pa kroz 3. Mislim da nam fali visina. Ali to nije problem jer mi imamo R i S, imamo prav ugao i postavljamo Pitagorinu teoremu. Dakle, ovo je uvek isto. S na kvadrat je jednako H na kvadrat plus R na kvadrat. Dakle, nije teško ni da se zapamti i na pamet. Dakle, 40 na kvadrat je jednako H na kvadrat plus R nam je 8. Dakle, 8 na kvadrat pa ćemo imati da je 1600 jednako H na kvadrat plus 64. I sad imamo da je H na kvadrat jednako 1600 minus 64, odnosno H na kvadrat je jednako, ovo bi trebalo da je 1536. Samo H će biti jednako koren iz 1536. Ovo sigurno nema koren, tako da ćemo se sad malo namučiti da pronađemo, odnosno da vidimo da li može nešto da se izvuče ispred korena. Ajmo negde sa strane, 1536 da rastavimo na proste činioce. Dakle, prvo mogu da krenem sa dvojkom i to će biti 768, ako se ne varam. Opet možemo sa dvojkom, to je 384. Opet sa dvojkom, to će biti 192. Opet sa dvojkom, to je 96. Opet sa dvojkom, to će biti 48. Opet sa 2, 24. Opet sa 2, to je 12. Opet sa 2, to je 6. Opet sa 2, to je 3. I na kraju imamo 3, 1 i to je to. Ajmo da vidimo koliko imamo pari ovih dvojki. 2, 3, dakle imamo ih 4. I ovde imamo 6. 4 puta 4 to je 16 i 16 puta 16. Možemo napisati kao 16 puta, odnosno 16 na kvadrat puta 6. Dakle, ovo h se može zapisati kao 16 na kvadrat puta 6 i h će biti jednako 16 korena iz 6 cm. I sad se vraćamo na formulu za zapreminu. Dakle, imamo da je V jednako, bazu smo dobili 64 pi, pa puta 16 korena iz 6, pa kroz 3. Opet ovo sad ne može da se podeli, tako da ćemo samo pomnožiti ovo u brojocu. 64 puta 16, to je 1024 puta korena iz 6 puta pi, pa sve to kroz 3 i samo dodamo centimetra kubnih i tako ga ostavimo. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!